Dakle, s obzirom da je grad i mesto na kojima možete se voziti prenaseljena, nekada možete upasti u situaciju da nemate gde. Isto je poželjno da možete voziti u čučnju, bar kratko, da možete da zaobiđete stvari koje vam se nađu na putu. Nekada možete uraditi i ovu varijantu. Da kažem, plužna vožnja, nešto poput ovoga, će jačanju mišića i kretanja dok se čovjek ne opusti da vozi u normalnom režimu. Dakle, kod vučenja vožnje unazad, jako je bitno da se pre toga nauče osnove za odgurivanje unapred, što smo već radili prošlog časa. Jako je dobro i može da se radi varijanta, tako što možete da sednete ili stanete u poziciju isto plužnog kretanja, kao na priloženom snimku, ali unazad. Tako kroz te osmice i kretanja, možete da postignete prvi i osjećaj i balans za kretanje unazad. Druga varijanta jeste tako što se krećete jako polako napred, čučnete i rotirate se za polukrug. Ako se sporo krećete, bit ćete u mogućnosti nastaviti i dalje da se krećete još malo. Ok, ono što je isto interesantno, dobro je da se neke stvari probaju u mestu. To je ono što sam malo čas pokazao, a to je da stanete u mestu i tada probate okret u skoku i da ostanete unazad. Kasnije, kada to dobro uvežbate, možete probati tako da dok se krećete prilično polako, probate isto to prilikom kretanja da se odrazite i okretu unazad. To je nešto ukratko varijanta kako možete na brzaka da naučite da dobijete neke osnove kretanja unazad.